Predstavnici Srpske napredne stranke u Skupštini grada Beograda osudili su okupljanja pristalica Saveza za Srbiju ispred stana u kome živi zamenik gradonačelnika Goran Vesić sa porodicom. Oni ističu da je reč o nastavku politike nasilja, odnosno da dolazak pristalica ZSS pred Vesićev stan potvrđuje da su rešili da se direktno i fizički obračunavaju sa političkim neistomišljenicima, pokušavajući da im ograniče slobodu kretanja. Pokušaj primitivnog zastrašivanja, međutim, neće proći, napominju u Srpskoj naprednoj stranci. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaši moj gost, zamenik gradonačelnika Beograda, Goran Vesić. Gospodine Vesiću, dobar dan i vam. Dobar dan. Jeste li u trenutku kada su se okupile pristalice Saveza za Srbiju bili u stanu? Ne, nisam bio u stanu, bio sam na sastanku Skupštine grada Beograda, tada mi je javljeno, moje porodice tada bilo u stanu, tada mi je javljeno da je Dragan Đilas organizovao tu grupu huligana koju je predvodio Branko Miljuš, inače lečeni narkoman, čovjek koji je član neke njegove tamo predsjedništva te njegove organizacije i koji inače... Izvinjam, samo ovaj lečeni narkoman, postoje dokazi za to? To je opšta stvar da je lečeni narkoman, to svako u Beogradu zna se čovjek leči od bolesti, zavisnosti i osnovom vidite na što liči. Tako da, u osnovom pogledajte, možda vidite, to je čovjek kod njega koji služi očigledno za te prljave poslove, on je taj koji nosi u rektorat ovim studentima, kvazi studentima što se zabarikadirali, nosi sendviče, on je taj koji inače odlazi ispred Informera svojevremeno da pravi tamo svoje akcije. Tako da, tada mi je javljeno su to uradili, su pokušali da su zakrili parole, da su pretili i tako dalje. Neki ljudi koji su... A kako je vaša porodica reagovala? Čemu takva vrsta agresivnosti, gospodine Vesiću? Ja sam, prvo želim da vam kažem, sam ja danas podnio krivičnu prijavu protiv Dragana Đilasa i Branka Miljuša. To sam uradio pre pola sata. Znači, podnio sam krivičnu prijavu zbog više krivičnih dela. Zbog krivičnog dela nasilničkog ponašanja, zbog krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti, a protiv Dragana Đilasa i zbog postrekavanja, pošto je on organizator, on je mozak čitave te akcije, nije to mogu Branko Miljuš da smisli, to naprosto ide iz mozga Dragana Đilasa. Traženi su podaci, tražio sam zvanično podatke od MUP-a i bio u toj krivičnoj prijavi, da se utvrde identitet svih ostalih lica koje su u tome učestvovali, kako bismo znali protiv koga ćemo dalje voditi postupak. Pošto mislim da jednom za uvek u ovoj zemlji treba da se stane sa tim. A ovo što Dragan Đilas pokušava da radi, znači napade, blokiranje stanova političkih neistomišljenika, to su radili u istoriji politike samo dve stranke. Hitlerovi nacionalsocijalisti u Nemačkoj pre Drugi svetski rat i Jablok, to je inače fašistička stranka u Mađarskoj pre 15-20 godina. A kako ćete dokazati da iza toga stoji Dragan Đilas? I to je sledeći, kažem, i to je sledeći, sledeći je Dragan Đilas. Ali to je ta nacionalno-socijalistička ideologija koju Dragan Đilas nudi građanima, koja je pod uticajem njegovog ovog fašiste Mlađa Đorđevića i Boška Obradovića. Očigledno usvojio sve njihove, svu kompletnu njihovu ideologiju, pošto svoju nikad nije imao. Njegova jedna ideologija je zelena novčanica, odnosno koliko može da zaradi. Ali slažete se da je to teško dokazati pred sudom? To ćemo vidjeti kako će sud dokazati. Ja mislim da kada vide Branka Miljuša, bit će im jasno da taj čovjek nije u stanju da smisli ništa sam i da mora da ima šef, a njemu šef Dragan Đilas. Ali ovo što je pokušao da uradi Dragan Đilas ispred moje kuće, je ono što je radio, ako ste mogli da vidite, svi građani Srbije mogu da vide danima taj snimak kako vređa policajca. To mi je to. To mi je taj isti manir. Ne on kaže policajcu da izvinite od jebi. Policajcu koji ga zaustavio da mu naplati kaznu. Ja mislim, nema gledalca koji nas trenutno gleda ili ljudi u studiju koji jednom nije zaustavio policajcu. Koji je od vas tako rekao, od nas svih rekao tako policajcu? Da ne pričamo onom drugom policajcu kome se une u lice pre, recimo, 2-3 mjeseca, imate snimak i toga i kaže, a šta ćeš ti da radiš kad ja dođem na vlast, kad on dođe na vlast? Da se sećate njegove tuče sa studentima, ono dobacivanje i vređanje, koji su samo ga pitali nešto, ali vidim pravo da ga pitaju, pošto je javna ličnost. Pa ne pričam, da se sećate kad je novinar od politike Spaliću rekao Zini da ti kažem na pitanje. Pa da se sećate da su novine bile pune toga da je Đilas porodični nasilnik, da je tukao tasta pred ženom. Sećate toga? E, to je taj nasilnik. To je to što on pokušava da uvede u politiku. Na novine su pisali, ali nije dokazano. Zašto oni vas, gospodine Vesiću, optužuju? Dakle, optužuju vas za... Ima je problem, gospodine, što ja radim. Optužuju vas za kriminal. Đilas je najveći, pa da je Đilas koji je najveći kriminalac u zemlji, koji je 619 miliona evra imala njegove firme dok je bio na vlasti promet, on će pričati o nekom kriminalu. Pa nije to njima problem. Njima je problem što ja radim. Njima je problem što se u Beogradu gradi. Njima je problem što se u Beogradu, što u Beogradu imate 200 kranova. Problem im je Trg Republike, gospodine Vesiću. Problem sve. Problem je, kaže da oni su izjavili da zbog rekonstrukcije Trga Republike neko mora da završi u zatvoru. To su povezali sa kriminalom. To vam izgleda kako Đilas razume politiku.
politiku. On je bio svoje vremena ispred predsjedništva Srbije i onda je pričao kad on dođe na vlast jednom, onda će tužilac koga će onda postaviti da donosi te i te odluke. Ej, to samo govori kako Đilas razume politiku. On će da postavi tužioca. On unapred zna ko će ići u zatvor. On je život i smrt, razumete? To je Dragan Đilas. Pa da li je Aleksandar Vučić smenio jednog tužioca iz Tadićevog perioda? Nijednog. Pa glavni tužilac Srbije je žena koja je posljednje vreme Borisa Tadića. Tako se ponašaju normalni ljudi kada dođu na vlast. A kada ludaci kao Dragan Đilas dođu u priliku da se dohvate vlasti, onda imate ovo. Pretimo vam pred kućom, mi znamo ko će da završi u zatvoru, ja ću ti postaviti tužioca. Pa on je danas jednoj novinarki, evo to neću vam reći ime koje. On je danas jednoj novinarki koja je juče u svojoj emisiji pustila i prilog rekao da ga je razočarala i da će naći način da joj se osveti. On to radi. Celog života radi. Jedan čovjek koji je očigledno... Pa nije na vašoj. Jedno je očigledno jedan čovjek koji vruče frustracije iz mladosti, koji misli da sad je veliki baja, šetat s telohraniteljima po gradu. Inače, Dragan Đilas nam je poznat kao jedini gradonačelnik u istoriji Beograda koji ima telohranitelj. Nikad niko pre njega, nikad niko posle njega. Pošto nema politiku, pošto nema stranku, pošto ne može da izađe na jedan izbor, ne može kupi glasove, ne može kupi glasove za potpis kandidature, onda mu ostaje agresija, a ima mnogo para, i mnogo para je spreman da uloži u rušanje ove vlasti, zato što ne može da zarađuje ove vlasti. Dobro, u ovom slučaju, ajde da ne pričamo više o Draganu Đilasu. Onda vam je jasno zašto sve ovo. Teče nam neumitno vreme. Ono zašto oni vezuju to što kažu da neko mora da odgovara zbog rekonstrukcije Trga Republike, konkretno, znači da vas pitam, jesu li kocke one koje odgovaraju projektnoj dokumentaciji ili ne? Pa naravno da jesu. To su čiste granitne kocke. Ali znate šta je problem Dragana Đilasa? U vreme kad je on bio na vlasti, on i onaj nesrećni Dušan Petrović, onaj Robespierre i Šapca, kako su ga zvali, palanački advokat, oni su tada imali svoju firmu koja se zvala MN Loznica. E, ta MN Loznica je po Beogradu stavljala betonske kocke po celom Beogradu. Ubili su se Stanjići. Ceo su Beograd betonirali. Od Terazija, Kralja Milena, celog Dorćola, Vračara. E, to je radila firma njihova MN Loznica. Pretpostavljam da postoje i za to. Pa naravno, imate odličnu skupštinu grada, daću vam stotine ugovora sa MN Loznicom. I to ugovora preplaćenih, ugovora koji samo pokazuju. E sad, pošto Dragan Đilas i Dušan Petrović, on je Zelenović i Šapce, njihovo potrčko, ne mogu više da rade sa MN Loznicom, onda im smeta što se u Beogradu stavlja granit. Da, na Trgu Republike čist granit. Isti onaj koji je postavljen i na Knez Mihajla ulici, jer centralni beogradski trg treba da ima granit. A kakav je to granit? U tome postoji dokazi i kroz carinske deklaracije, kroz sertifikate i svi oni koji su za to nadležni uvijek to mogu da dobiju. Ali ne Dragan Đilas. A zašto je onda problem? Pošto on nije nadležan. Čega je ispao problem? Problem je u tome, da vam kažem, problem je u tome zato što moraju da lažu. Zato što Dragan Đilas mora nešto da izmisli. Pa da, čekajte, vas pitam nešto. Pa se sećate šta je radio oko Beograda na vodi? Pa sećate da je pričao kako to neće nikada se izgraditi. Prvo hvalio, dok je očekio će da ostane gradonačelnik, to je Đilas. Pa kad je izgubio mesto gradonačelnika, onda je pričao kako Beograd na vodi neće nikada se izgraditi. Pa je pričao kako je to samo maketa. Pa je onda pričao kako zgrade tonu. Pa je onda pričao kako neće nikad niko da se useli u to. Pa šta se desilo? Evo, Beograd na vodi se razvija na našu veliku sreću, na njegovu nesreću. A zašto se desilo ovo što se desilo na Trgu Republike? Pa se sećate garaže na Obilićevom vencu. Pa se sećate da su hajku vodili on i njegova televizija N1. Te neće moći da uđe u automobili, te će biti gužve, te neće da izdrži konstrukcija. Mi dobismo pre neki dan nagradu najbolja evropska rekonstrukcija na garažu. I nikom ništa. I nikom ništa. Pa da se sećate fontane na Slaviji. Pa se sećate tih laži koji iznosio ta isti Đilas. Te fontana curi, te vozači će da gledaju fontanu pa će se sudaraju. Nećemo će da, imat ćemo sudare. Evo, prođe 4 godine, jedan sudar se nije desio. Dobro, ali vozači su se sad pobunili što se tiče, konkretno što se tiče Trga Republike. Ajde da vas pitam. Niste pobunili vozači. Pobunili su se biciklisti i motociklisti. Dobro. Oni su rekli da... Nije dovolj da ta podloga koja je napravljena na kolovozu, znači ne na Trgu Republike, onemogućava ih da normalno voze. I ljudi su potpuno bili u pravu. Pošto su bili u pravu, ja sam naložio izvođaču da zameni kocke, da ih presloži na ravan deo i da dobijemo čist kolovoz u kome će moći da kolovoz koriste i biciklisti i motociklisti. Dakle, nadzorni organ nije pogrešio kada su postavljene. A problem je u tome što se o tim projektom neko morao da se bavi. Nije moj posao da se bavim projektom. Ja kad sam video problem, ja sam ga rešio. Ja nisam Dragan Đilas, da vam kažem. A kako ste ga rešili? Tako što sam rekao sve o svom trošku, da presložite.
E, upravo to sam teo da spitam. Koliko će to da košta? Pošto, pa Štrabak će da košta. Poprko je Štrabak, kako pa kažete, prihvatio će, da plati pa ne, ne prihvatio, iz svog džepa. Nego mora da prihvati. Ali dio opozicije opet tvrdi da je iz gradskog budžeta izvojeno dodatnih 34 miliona dinara za... Ja mogu tako da vam kažem da sam video i onoga Dragana Đilasa na Marsu. I da, i kao što oni, to vam isti kvalitet tvrdnje. Kako bi rekao, Dragan Đilas, sam dve svoje, onda potrčka Nikolom Jovanovićem i Bastaćem, popao se na Mars. I onda, i to vam isti, ista težina te moje tvrdnje kao ove njihove. Dakle, vanrednih prvo, troškova nema. Prvo, tako je, prvo da vam kažem. U ovom trenutku izvođaču plaća negde oko 70% ugovora. I ne može da mu bude plaćen čitav ugovor dok ne preda celu ulicu. Znači, da pričamo o nikakvim dodatnim troškovima. Drugo, svo preslaganje kocki radi se o trošku izvođača, o trošku Štrabaka. I ni jedan jedini dinar to neće koštati gradski budžet. Ni jedan dinar. Znači, ja nisam Dragan Đilas da plati kao što je napravio most Nadi 500 miliona evra, koji je najskuplji most na svetu, pa onda plati izvođaču dodatne radove 39 miliona evra, pa onda ja bih zamolio režiju ako možemo da pa izvinjam se, samo nastavit ćete, samo ako zamolio bih režiju ako možemo da vidimo taj snimak snimak vezano za most. Mislim da ga imamo, ako se ne vara. Ako ga imate, ja mogu da o tome go. E, to vam je, evo vidite, ovo je most na Adi. Pogledajte, prvo je izgradio most na Adi koji košta 500 miliona evra. Pa onda smo mi morali da, to nije uradio, mi morali da spojimo Tošin bunar sa mostom na Adi još 13 miliona evra koji on nije uradio, pošto je uradio nikakve pristupne saobraćajnice. Pa smo morali da postavimo, to smo završili u junu, šine na mostu na Adi, još 15 miliona evra, pošto je šine zaboravio da postavi Pametnjaković. Pa sada radimo bulevar Patrijarha Pavla koji povezuje Rakovicu oko Topčevskog parka sa mostom na Adi, to je još 25 miliona evra. Pa treba da radimo tunel koji treba da povože most na Adi sa autokomandom, to je još 100 miliona evra. A plus toga je čovjek platio 39 miliona evra izvođaču dodatne radove, a 14 miliona evra je platio samo zato da mu puste most na Novu godinu u sred izborne kampanje. I vrhunac da bude sve, uradio još za milion evra je platio liftove koji ni dan danas ne rade. E, kad sve saberete to, svi troškovi tog mosta na Adi je između 707 i neko nešto miliona evra. E, tako funkcioniše, tako posluje Dragan Đilas. E, mi nismo takvi. Mi nećemo platiti izvođaču kao što on plaćao dodatno i pogotovo nećemo plaćati... A recite mi, da li je ugovor, to je još jedna stvar koju su oni potencirali, dakle, deo opozicije o kojem govorimo sada. Da li je ugovor sa austrijskom firmom Štrabak objavljen na portalu Uprave za javne nabavke ili ne? Ugovor je javan, kao i svi ugovori koji potpisuju u gradu. I kao što sami znate, svi se kompletni poslovi se obavljaju preko portala za javne nabavke. Ne postoji nikakva tajna ni jednog ugovora koji je potpisan. To je onaj Marko Bastać, nesrećni kriminalac crnogorski, naučio da krije ugovore sa onim Respekt Legalom i Kodex Tradeom, gde plaćava svoje odbornike i tako dalje. Znači, u svaki ugovor je javan. Svako ko je nadležan da dobije ugovor, može dobije svaki ugovor, pa i taj. Bila javna nabavka, izabrana, renomirana austrijska kompanija Štrabak. Kaže, nismo mi Dragan Đilas da uzmemo firmu koja je 6 miliona skuplja kao što je uzela na bulevaru Kralja Aleksandra. Koliko će se ukupno koštati? Ajde da završimo tu priču i kada će radovi biti kompletno? Oko 8 miliona evra će koštati Trg Republike, znači 960 miliona dinara sa PDV-om. Neće biti dodatnih troškova u odnosu na ono što sam rekao, znači za preslaganje to će kompletno ići o trošku izvođača. I ono što je još važnije, daju nam 3 godine bankarsku garanciju. Sve što se desi na Trgu Republike u naredne 3 godine biće popravljeno iste bankarske garancije koje daje izvođač. Dakle, ukoliko se desi kao što neki predviđaju da udari prvi mraz, pa se kocke ponovo pomere... To ćemo da vidimo šta će da se desi kad udari prvi mraz, ali ako je taj Šumarac, inače poznat kao prevarant, koji inače sad napravio svoju privatnu komoru, pa su ga izbacivali iz te privatne komore, ukoliko se desi da taj prevarant bude u pravu, to će sve morati svaki put da popravi izvođač u svom trošku. I to je nešto što Beograd neće koštati. Za razliku od vremena kad su Šumarac i onaj njegov Đorđe Bobić, onaj arhitekta što ne izlazi na njedan harali Beogradom, pa su recimo pustili da se napravi tržni centar Ušće u centru grada. Pa je onda Slavija Biro, kompanija žene Đorđa Bobića, radila sve projekte koji su radile velike u Beogradu. Pa kad je Đorđe Bobić radio pijacu Zeleni Vojnac, srušio mu se, njemu i Šumarcu se srušio potporni zid. To su ti stručnjaci veliki. Dobro. Radovi na Trgu Republike jesu u centru pažnje, ali Beograd nije samo Trg Republike, da ne bude da samo kudimo. Dakle, šta se još u ovom trenutku
radi u Beogradu? Ono što je naše najvažnije projekat, to je metro. Mi se približavamo s kraju sledećeg godine kada ćemo početi da gradimo metro. Mi u ovom trenutku u novembru mesecu usvojimo PDR za Maškiško polje, posle toga sledi eksproprijacija, odnosno proglašenje javnog interesa i krećemo sa pripremama za izgradnju od početka metroa na Maškiškom polju. U međuvremenu kineska kompanija kroz međudržavni sporazum priprema projekat za građevinsku dozvolu koji će biti završen do septembra sledeće godine. U septembru sledeće godine usvojit ćemo sa PDR šinskih sistema i mi ćemo biti spremni do kraja godine počnemo da radimo metro. Naši kineski partneri su nam obećali da će raditi, znači pošto svaki metro ima dve linije, odnosno dve tube, dve cevi, znači svaki ima početak i kraj, znači pošto imamo dve linije, to je 4 puta 2 su je 8, znači radit će sa 8 krtica istovremeno i one običavaju da će uraditi 30 km za 5 godina. Naša prve dve linije iznose 42 km. Pored toga radimo na širenju BG voza, to je veoma važno, mi smo već pustili sada u septembru BG voz do Mladenovca, pokrili smo Mladenovac i Sopot, Sopotu se preko Đurinaca, a puštamo sada 8. decembra BG voz do Lazarevca i do Barajeva. Nastavit ćemo sa širenjem BG voza, to je projekat koji je vredan 500 milijuna evra, tražimo partnera za to. Povezivanje BG voza od zeleničke stanice Zemun prema Surčinu, povezat ćemo Surčin, nacionalni stadion i aerodrom, tako da Nikola Tesla, tako da će vozom moći se dolaziti do centra grada. Još jedna linija koja se gradi, širenje BG voza prema Ovči. Pored toga počinjemo sada da radimo fabriku za preradu otpadnih voda Veliko Selo, to je projekat od 285 milijuna evra, to Vlada Republike Srbije finansira, a mi ćemo nastaviti da kroz nacionalni investicioni plan obezbedimo dodatnih 600 milijuna evra da uradimo celu fabriku. Kada završimo tu fabriku, prostor od 1,5 milijuna ljudi će konačno u Savo i Dunav puštati prerađene otpadne vode. I to je istorijska stvar. Meni je žao što se tim nisu bavili Đilas i naši prethodnici, ali to njih nije interesovalo. A kad smo kod istorijske stvari, pošto smo evo, jako blizu kraja emisije... Počinje Novi Savski most sledeće godine također. Šta je sa gondolom? Poručili ste da će Beogradska gondola biti izgrađena uprkos histerije, citirat ću vas, histerije i agresivne manjine. E sad, s druge strane, predsednik opštine Stari Grad, Marko Bastać, obećava da žičara na Kalemegdanu neće biti izrađena. A to može da obećava u Prčnju, tamo u Crnoj Gori, odakle, i oni svojim crnogorskim kriminalcima u Beogradu neće ništa Marko Bastać obećavati, a i njegov šef Dragan Đilas. Gondola će biti izgrađena, kao što ima Jerusalim gondolu iznad Starog Grada, koji je malo stariji od Beogradske tvrđave, kao što ima New York gondolu, kao što ima Koblenz gondolu, kao što ima Salzburg gondolu, kao što imaju mnogi veliki gradovi, imaće i Beograd. Ona će biti turistička atrakcija, kao što ćemo graditi i novu stazu za skijanje na Avali, tako da će Beograd imati sadržaj koje treba da ima svaki veliki grad. Ja razumem da postoji uvek ljudi koji se protive nekim novim stvarima, ima ljudi koji objektivno nekad nešto ne razumiju, ima ljudi koji to rade, kako da kažem, jer nisu u stanju ništa da urade. Znate, koju politiku mogu da ponude Đilas i ta njegova ekipa, Bastać i Nikola Jovanović, šta je on to ponudio? Osim nasilja, histerije, napada, bojkota. Znate, kad nemaju svoju politiku, onda se njihova politika svodi na napad na naše beogradske komunalne projekte. Ali kao što ste videli, sve će to biti izgrađeno. Jednog dana će ljudi posmatrati kakve su to budale bile ti koji su nas napadali. Smejaće se njihovim glupostima. Znate, uvek je bilo takvih, nisu oni jedni da ih malo aboliram. Recimo, kad se gradila Palata Albanija, pisali su se tekstovi u novinama o tome kako će potone cela Knez Mihajlova, pa su ljudi bežali, prodavali stanove, pa se nije desilo ništa. Pa kad se gradila Palata Beograd, imate u politici tekst koji je pisao Crnoj Udovici, najružnije zgradi Beograda, ona ostade simbol Beograda. Hoću da kažem, da ih malo aboliram, nisu jedini koji nisu razumeli šta se dešava u svetu. Mi vodimo Aleksandar Vučić i mi vodimo ovaj narod u progres. Ova se zemlja menja. U Beogradu imate u ovom trenutku preko 200 kranova, radi se na preko 2000 gradilišta i ove godine ćemo izdati 1 000 000 kvadrata građevinskih dozvola. S golim oko možda vidite koliko se gradi. U njihovo vreme se nije gradilo ništa, samo se gradili računi firmi Dragana Đilasa, zato je on imao 619 miliona evra računa prometa, tako da je to velika razlika. Znači, da li će Draganu Đilasu biti dobro ili svim građanima Srbije. Naša politika da bude svim građanima Srbije. Draganu Đilasu je svoja politika, da samo njemu bude dobro. I to, ja to potpuno razumem, samo što to, hvala Bogu, građani Srbije neće. Gospodine Vesiću, hvala vam što ste odvojili vreme i bili gost televizije O2. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz O2. Prijatno.